Ovdje imam 1,5 kg šnicli od svinjske plećke i sada ću ih prvo zasoliti. I ovako ću usoliti sve šnicle. Usolila sam meso i sada ću u tiganju istopiti mast. Uključujem šporet i sačekat ću da se 2 supene kašike svinjske masti istope. Mast se zagrejala i sada ću šnicle spuštati da se prže. Šnicle ću pržiti sa obe strane do 90% da budu gotove. Ovako ispržene šnicle vadim na tanjer, nemojte ih pržiti do kraja jer ćemo ih još dodatno termički obraditi. I na isti način pržim sve šnicle. Ispržila sam meso, ovdje sam pripremila tegle gdje ću ređati šnicle, ove sa širim otvorom, a vi možete koristiti i ove obične tegle sa užim otvorom. I sad ćemo ređati šnicle u tegle. I ovako punite tegle, ali ne do vrha, jer na kraju ćemo sipati mast da prekrije meso. I tako ćemo napuniti i drugu teglu. Masnoće u kojoj se pržilo meso, njih ću sipati u tegle. I sada ću istopiti pola kilograma svinjske masti. Svinjska mast se istopila i sada ću je sipati u tegle. Mast sipajte da prekrije meso. I tako ću napuniti i drugu teglu. Zatim ću obrisati vrh tegle, da bude sve lepo čisto, da može lepo da poklopac nalegne. Zatvorit ću tegle. Sad ćemo pripremiti za pasterizaciju. U jednu šerpu stavljam na dno krpu, unutra tegle i nalit ću toplu vodu do vrha poklopca. Šerpu stavljam na šporet, poklopit ću je i od momenta kada voda proključa, kuvajte 45 minuta. I evo nakon 45 minuta pasterizacije vadim tegle iz šerpe.
Tegle ću prekriti sa krpom i pustiti da se postepeno ohlade, nakon toga ih nosim na tamno i hladno mesto do upotrebe. I evo, tegle su se ohladile, mast se stegla i pogledajte kako sad to izgleda. Mast će održati meso, neće se pokvariti i ovako pripremljene tegle možete ih držati i više od godinu dana. Poenta je da pripremite kada imate struje, a da jedete kada je nema. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam pola kilograma belog pasulja. I prvo što ću raditi, preručit ću ga u šerpu. Zatim u šerpu sipam vodu da prekrije pasulj. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 5 minuta. Dok čekam da voda proključa, iseckaću jedan luk. Kada sam iseckala luk, iseći ću jednu šargarepu na kolotove. I iseći ću 2 kobasice. Nakon 5 minuta kuvanja, sada nosim pasulj da je isperem pod mlazom tople vode. Oprala sam pasulj, a ovdje sam pripremila tegle koje sam prethodno sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta. I sada prvo što ću raditi, sipat ću pasulj do 1/3 tegle. Tegle sa pasuljem napunite ovako do trećine, inače tegle su 0,75 litara. I ovako ću napuniti sve tegle. Zatim u svaku teglu stavljam po češanj belog luka. Sada ću začiniti. Stavite soli po ukusu, a ja ću staviti vrlo malo na vrh kašičice. Dodat ću i vrlo malo suvog začina, ovako na vrh kašičice. Crvene slatke mlevene paprike, pola kašičice. Zatim ću svaku teglu staviti po kašiku luka. Zatim u svaku teglu stavljam po par kolutova šargarepe. I dodajem po nekoliko krugova kobasica u svaku teglu. U svaku teglu ću dodati i po kašičicu 9% sirćeta. Sada ću naliti toplu vodu u tegle. Vodu sipam do ovog prvog pregiba tegle. Znači jedan prst da ostavimo. Evo ovako. I na kraju tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima.
Pripremila sam šerpu i na dno stavljam krpu u kojoj ćemo kuvati tegle i unutra stavljam i tegle. Nalit ću vodu u šerpu, sipam toplu vodu, poklopit ću šerpu i stavljam na šporet da se kuva. Uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 3 sata. I evo, posle 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Tegle ću sada ostaviti ovako da se postepeno ohlade i kad se ohlade nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. I evo, tegle su se prohladile i sada ću otvoriti jednu da vidimo kako je ispao pasulj. Ovo je zvuk da je tegla dobro zatvorena. I sad ćemo sipati pasulj u teglu. Evo, pogledajte kako izgleda pasulj. Zrno je ostalo celo, ali je raskuvano. Vidite kako je mekano. Pasulj je fantastičan, veoma ukusan. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovde sam pripremila pola kilograma svinjskog karea i pola kilograma svinjskog vrata. I zatim ću meso iseći na sitne komade. Evo ovako ove veličine. Isto ću raditi i sa svinjskim kareom. Pa ću meso staviti u činiju. Meso sam iseckala i sada ću iseckati 4 glavice crnog luka. Isečen luk prebacit ću u činjenicu. I sada ću izrnati 2 šargarepe. Izrndala sam šargarepu i sada ću iseckati 4 čena belog luka. Iseckala sam i beli luk i idemo dalje po receptu. Pripremila sam sve sastojke koje mi trebaju. Ovde još imam opranu heljdu i oprani pirinač i sada idemo sa prženjem. Uključit ću šporet i 2 supene kašike svinjske masti stavit ću da se istope. Mast se istopila i stavljam luk. Dodajem šargarepu, beli luk i sve ću to pomešati i propržiti. Propržila sam luk i šargarepu i sada ću to izvaditi u činiju. U isti tiganj dodajem 2 supene kašike masti i sačekat ću da se mast istopi. Mast se istopila i prvo ću propržiti svinjski kare. Vi ako nećete da odvajate vrat od karea, možete sve propržiti zajedno, ali ja želim da bude odvojeno. Ispržila sam meso i sada ga stavljam u činjenicu.
I sada ću propržiti vrat. Propržila sam i svinjski vrat i stavljam ga u činjenicu. Ovdje imam pripremljene tegle koje sam prethodno sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta i sada u njih stavljam proprženi luk i šargarepu. Sipamo da prekrije dole dno. Zatim u teglu ređam ispržen svinjski kare. Vi možete i kombinovati sa svinjskim vratom, ali ja ću ovako odvojeno. Pa malo pritisnete, pa onda opet ređete. A u ovu treću teglu stavljam svinjski vrat. Zatim dodajem heljdu, 3-4 kašike. Rasporedite uglavnom da ide preko mesa. U drugu teglu stavljam pirinač, isto 3-4 kašike. Zatim idemo luk. U sve 3 tegle. I završavamo sa mesom. I u treću teglu svinjski vrat. Masnoću na kojoj se pržilo meso sipajte u tegle. U svaku teglu dodajem po kašičicu soli. Zatim dodajem 9% sirće, 1 kašičicu. Proključenu vodu sipaću u teglu i napunit ću do vrha. I na kraju ću sa sirćetom obrisati vrh tegle da poklopac može lepo da se nalegne i da zatvori. Zatim ću svaku teglu zatvoriti sa novim i čistim poklopcima. Sada će mi trebati jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra poređati tegle. U šerpu sipam toplu vodu do visine poklopca. Stavila sam šerpu na šporet, poklopit ću i od momenta kada voda proključa, kuvajte sat vremena. I evo nakon sat vremena izvadit ću tegle iz šerpe. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i kasnije ih odnesete na hladno i tamno mesto da stoje. A ja ću sačekati da se jedna prohladi pa ćemo otvoriti da vidimo kako ono ispalo. Evo sad ćemo otvoriti jednu teglu. Ja ću se ovako pomoći sa krpom, pošto je još uvek vruće. Pa ćemo vidimo ovo da otvorimo. I evo sad ću sipati u tanjir.
I evo pogledajte kako izgleda. Jelo je neverovatno ukusno. Možete ga držati do godinu dana ako uradite sve kako treba po onom postupku. Meso, imate kompletan obrok, poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!